Samo killovi pravim. Komio na tebe i jedan te zaštitio. Ej, 56, 58-6, pazi se, lazu Znam. kupite. Dobre, ja sam trebao da najavim. I pozdrav svima ljudi, evo nas u još jednoj epizodi. Lazo. Naravno na Serbian Gaming Niš i Lucky HD. Ja sam imao neočekivane smetnje pa... Evo ga, Aca. Malo retardiran uvod, ali okej. A nisam uzeo taj kit što sam trebao. Teo sam da uzmem onog, infinator, kako se već zove. Ali imamo još 15 sekundi, ja sam... Infikaku. Tako da. Pravim na crvenu teritoriju, što hoćeš? Evo ga. Počelo. A ne. Ja prišao i mačetom. Sljedeću partiju uzimam mačić. Ne, Izađem ja ovdje kad ste zatrpali ko retardi. To. Ajde, izađi. Daj, bitch. Aaaa, pogodio me. Turf Wars. Čekaj da te nađem. Da vidim kude si. Mrtav. A, gore si. Sad ću te ubijem ja, odmah. Prišao mi s leđa. To jest... Kako sam ubio Blue Potato, pa to je moj drugi premium. Ja prišao sam previše crvenim. Ladno nego koristi moj premium. Drugi. Pa. Ma ne. Hehe. Jo, ti li si me skinu? Sad ću da ti... Šta? Šta ćeš A ti? ne! Pa sam u lavu. Malo se nerviram od ljudovi, ali okej. Kakav kill! A, pogodio me. Kakav kill! Kakav? Ubi me tlik. Ne vez. Ali kako sam ga skinuo? Promaši ga. Eno ga, Aca, vidim ga. Crkni! Build time. A taj! Beži bre, nam čore. A Ne ti tu pričam gradiš tebi da bi zbog- mogao mene da gađaš, a? E pa neće moći danas. Fuck. A bat. Ne, tebi je... sad. Jeli savjeta mi kad ne, jeli haker, da sad time. Abe što nam zatrpate ovo ovdje da možda izlazimo ki ljudi? Ki ljudi? Crknite bre, crknite! Ubio si me. Jesam. Tu ili si? Abe dobro, otkopajte više ovo! Kakvi somovi! Kill. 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 Samo killovi pravim. Komio na tebe i jedan te zaštitio! Ej, 56, 58-6, pazi se, Znam. lazu kupite. Sad ti vraćam Milo za drago ono od juče kad me je lagovao server. Sad će vidiš ti. Au, koliko ste nas svi sabili. Fuck! To, pobjeda. Nisam vidio ovo. Nezgodna ova mapa mnogo. Šta je, nije nezgodna laka, desi iza tebe. Mrtvi. Igramo još jednu partiju i završavamo epizodu. Dobra. Koliko imam gema? 3040, sad Ja imam. imam 1574. Konačno mogu da igram sa ovim akauntom, kao što vidite, Zah167. Pošto je to Hakom Premium, neko je igrao sa cheatom na njega, bio sam banovan na 4 mjeseca zbog speed hackinga. A ja nisam hakovao. Koji si tim? Ja sam crveni. Piši plavi. Stani, ne mrdi se. Stani.
plavi, hoću ja plavi. Hoću ja plavi! Ja sam crveni bre. Kako? Pa piše mah 07 crveni. Aca se pretvorio, Aca se pretvorio. Ja ostani da te flashnem. Ej, čekaj da pokažem jedan trik, stani, nemoj. Ljubavni. Gdje su mi sad perle? Ne znam, ali ja ih imam. Evo ga. Imam 50 perli, gledajte sad ovo. Gdje beše? A da, i zašto sam ih začas pobila? Uiii, kaki. A ne, nestadoše mi, jao. Pucate Padam dole, perle padam skroz dole. tamo, stavite kod onog znaka i pucate perle samo pravo. Evo ga, Aca. I doći ćete do nekog kao platforme, kako da kažem, super ravno. Ovo je mapa dušu dala, brate, poljanče. Ja gradim, ubijam, brate, za sve pogledaj. Beži, be! Ovo koliki zid sam napravio. O! Ima mač. Kill. Kill. Kako pa tako? Kill. A, promaši ga. Nemoj ja da igram s ovim kitom, mač. Što dobijaš? A bre, ne mogu da ga pogodim, šta je ovo, ne valja mi sad luk i strela. Kill. To. Puni. Killni ga. Kill. Puni bre. Puni bre. Beži bre. Ne, uzeli mi ga. Skomi. Skida. Čist kill. Puni bre. Puni bre. Ne može ih uvatimo. Killni ga tako. Puni bre. To. A, pogodi svog. Ne! A, nestadoše mi strele. On me pogodio. E, koji smo mi crveni, dobro, pobeđujemo. I ne znam koji smo više. Kako ga je razvalio. Promašio sam. What? A dobro, strelao, ja sam mislio mačem jednu durat. Dobro, nisam ga ubio. Znaš kad imamo veću teritoriju i onda kad crkneš treba ti pola sata da se vratiš. Gle, stvarno, evo ga Blue Potato. Osvetio sam te, Lazo. Tako. Gledajte kako se gradi ta umetnost. Mora ti vratiti. A, udariše me sa mač. Sa smač. What? Kako imaš po 10 strela, brate? Dobro, možda imamo dva. A bre, to je Shredder. To je Parizer. Šareder. Minđi Šareder. kornjače. Minđice. Opa, brate. Oh, Ne znam kog da gađam. Pogodak. A vidi ga. pustite ih da se vrate malo. Ajde ih pustimo da se vrate malo, Ne. dosadno. Ne. A pobedit ćemo, nije zanimljivo. Pa treba da pobedi. Pa ubijaj je, Joni. Šta si rekao? Jojne jajne. Joni. Pogodio me. Sram da ga bilo, sram da ga bilo, sram. Pa viš da se vraćaju, gledaj. Dobro. Ti li ih puštaš, sram te bilo. Dosadno malo. Dnevne doze. Doze. Mora Joni dan bliže Sarani. Oja! Oja! To! O, to, kill ga. Kill ga. Pa sad ću da ti... Ajde do... Kako, brate? Ladno. Yes. Cold, too cold. A, build time. Šta je, bre, ne možda ne završimo, evo ti pa gledaj malo, čekaj.
A džave se ti penješ u te smaknem ja za 7 sekundi, ej. Vidi ova Minecraft, koliko je glupa, brate! Jel plavuša? Ne bre, ima... Nije žuta kosta, ali... O, pa pametno ideš, čoveče, sad ću da ti pokažem kako si Kilka. igra pametno. Kill naša. Aj šabu. Daj 10 puta ga treba udariš da crkne. Je, pobed. Win! I to bi bilo to, narode, za ovu epizodu. Hvala vam što ste gledali, bit će ih puno. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao! Ćao!